Dobro veče, predraže, glodar veli, sreću deli, novi dan, ova sreća, neko manja, neko veća. A šta nam zanimljivo ova nedelja za nama donosi? Pa ne znam šta donosi zanimljivo, ali meni je najzanimljivije da se gleda prognozu vremensku i dokle god imamo onu prognozu na internetu, temperature je preko 30 stepeni, to znači bar za sledećih 10 dana ispod 30 stepeni neće da nam pada, tako da je meni ta vest kao nekom koji teško podnosi ovu vrućinu malo zasenila ove političke vesti, a ove političke vesti... Ti treba da bude srećen, znaš te prekidam, fazi, osim što živimo u zemlji najvećeg i najboljeg standarda, živimo u drugoj, trećoj ekonomiji Evrope, imamo zaliha i svega, eto imamo i toplote, samo da još vlada nađe način da nam to akumulira i da nam to posle prodaje zimi i eto nama miline. Pa ja ne sumnjam da će to da se desi i sada meni je ovako, evo već u zadnja dva, tri programa svaki put, ajde ti to malo forsiraš zato što ti je Brka, kolega Milovan Brkić, novinar i urednik, vlasnik tabloida i onda evo uvije da je izvanično osuđen, ja mislim da je šao na 14 meseci zatvora, tako? Tako je, da. Pa onda sam, ne, sad, pa sam sasvim izdvojeno od toga, sam slušao na jednim od ovih YouTube kanala, ne YouTube, nego Nova S ili nešto, bio je razgovor sa jednim profesorom prava i sa jednim je bio jedan sada aktivni tužilac. Znači čovjek koji je i dalje tužilac i radi i onda između ostalog su oni u tom razgovoru, dok je ovaj tužilac mora da se prizna, ovaj jedan je napadao situaciju u tužilaštvu onako kao neki pravi opozicionar, a ovaj drugi je bio malo umereniji. Znači nije bilo ono pljuvanje totalno, nego onako izbalansirano. Međutim, čak i ovaj koji da kažem na neki način brani situaciju, i on je priznao da kod nas postoji među narodom izuzetno nezadovoljstvo radom sudstva i čak da mnogi smatraju da nam je velika konkurencija sad šta je najgore u ovoj državi, ali dobar broj ljudi smatra, sad to je tako smatra, da li tako stvarno ne, ali tako postoji rašireno razmišljanje, da nam je najveći haos, najveća korupcija, najviše nepravdi u sudstvu i u tužilaštvu. I tu se sada ova dvojica su naveli mnoge primere, između ostalog najveća je ta primjedba da sudski proces koji bi trebao da traje, razumeš, par meseci, traje po 6-7 godina, a ovima je bila glavna tema da je Vučićev kum koji je vozio pod uticajem kokaina i alkohola, kako bi rekao, najverovatnije neće ni sudski postupak protiv njega da se povede. I onda kad vidiš ti zašto se ovde ljudi ne osuđuju, eto, i onaj sin, sad kad pomisliš ti da je onaj sin ovog Mitrovića, je li tako, ubio devojčicu na pešačkom prelazu pod uticajem droge i pobego sa mesta ubistva i da je dobio nanogicu na 6 meseci, čak se Mitrović i bunio što je dobio nanogicu za vezenosti. Ne bilo je 11 meseci, ali dobro. Dobro, ajde, ali zamisli ubica koji je ubio devojku na pešačkom prelazu, eto, prođe tako ladno, što bi se reklo, a evo Brki smestiše 14 meseci za nešto. Čak sam, evo, malo sam se zbog Brke i naslušao tih programa i jedan je baš rekao, dobro, on je napravio grešku, nekako je u stvari, on nije uopšte davo izjavu za, on nije davo izjavu za neki mediji, nego ga je neko snimio, to je znači njegova neka privatna izjava koja se sad pojavila. Prvo, to je jedna stvar. Druga stvar, pazi, i da je dao direktno ovu izjavu, mora se priznati, ajde, bio je malo tu i pretero i trebalo je da dobije neku novčanu kaznu za to, zaslužio je, malo je pretero. Ali ovo da dobije
robiju od 14 meseci za tu izjavu, to samo potvrđuje ovo dvoje što su pričali ljudi, da nam je ovde ovo sudstvo visoko u nekom teškom stanju, a ona Zagorac nigde se ne pojavljuje. Ovi, pričali smo ja i ti o tome da se ovi tužioci naši pojavljaju tako mečevima Đokovića po Americi ili ne znam gde, znači ima se, može se, ali to brka zaglavi na pravdi boli. Pa ovde ima više stvari. Prvo, on sad nije pušten, on još uvijek u pritvoru i počeo je štrajk, pored onog štrajka glađu, koliko gledaju već izvesno vreme, odbija da pije vodu, sad je toliko slab da je priključen na aparate, pritisak je veliki, šećer mu je velik, on je šećeraš, jako je fizički oslabio, i da se razumemo, 14 meseci ako on nastavi ovako, to je smrtna kazna. I tu sad više nema, kako da kažem, tu više nema nikakvog pitanja i nema ni sumnje da je Brka jednostavno viđen za ostrel i da ono što je Tito započeo davnih dana, da će ipak onaj vladalac koji želi da bude upamćen kao Broza, ali nažalost neće mu se ta želja ispuniti, dovršiti u ovom slučaju. Eto, tu će biti uspešniji, da tako kažem, ali opet sa druge strane, Broz se borio protiv mladog i snažnog čoveka, a ovaj se bori protiv jednog starca od 70 neke godine, bolesnog, mislim da nije časno, ali dobro, sad nećemo o tome da li je časno ili nije, sumanuto pričati na tu temu, to mislim da svi naši slušalci znaju. Ono što je strašno u ovom slučaju je, znači, prvo što znači nije pušten, on je još uvijek u pritvoru do odsluženja kazne. Obrazloženje za presudu nije još uvijek napisano, zašto je to već 14 meseci. Proces je objektivno montiran. Oni su koristili snimke Pinka, gde je čak tužiteljka pogrešan datum napisala, znači napisala je dan, kako da kažem, dan posle hapšenja, kao da se to desilo tako kao posle hapšenja, čak i pogrešan datum, a sudija je to ispravljao, on nema pravo da ispravlja tužioce njegove da prihvati dokaze. Zatim naveli su i to je navedeno da se on nije branio. Znači jednostavno falsifikovani dokazi i, kako da kažem, nema osnova za, jeste, slažemo se da može da se kaže da je preterao ili nije preterao, to je sad relativno. Ako pogledamo, to je nekako u Brkinom maniru, nije on pozivao, u svakom slučaju, koliko ja se sjećam izjava, sjećam se dosta dobro, nije on pozivao da treba bilo koga ubiti i tako dalje, mislim da ipak to nije istina. On je tu nešto drugo spomenuo, ono što je bilo, nažalost, provocirano onim događajima u Beogradu i u Mladenovcu. Ali u svakom slučaju, eto kažem, ovo je Brki smrtna kazna, on neće sigurno odustati, on je čovjek borac, to svi znamo, beskompromisan je i negde to i ovi koji ga optužuju i znaju da on jednostavno neće odustati. Ostaje samo da se nadam u milost onih koji do sada još nisu pokazali milost, eto, to je sve što mogu da kažem. I zaista štete je da jedan stari čovjek da prosto, eto, jedan Brka posle svih nedaća koje preživa u životu, da završi na tako jedan, kako da kažemo, glup i bezvezan način, jednostavno u štrajku glađu koja, mislim da neće nikoga, mislim da to neće nikoga, kako da kažem, potaknuti na nekakvu drugu odluku ili na razmišljenje. S druge strane, novinarske udruženja su odreagovali, eto, to je pozitivna stvar, izjavama da je presuda Brkića samo pokazuje da mi zapravo nemamo neprisutno sudstvo, to što si ti rekao, i da je to sloboda govora i da se novinari proganjaju, ali ne mogu reći da to nismo znali. Ja bi, ajde sad na nešto podsjeti, izvini, nisam o tome mislio da pričam, ali ajde sad da nastavimo nešto i nema veze sa Brkom, a ima o politici, a to je što neki ljudi kažu, jel tako, čuo si već to da je politika velika kurva. Sad, da li je politika kurva ili nije, verovatno da jeste, ali u prilog tome da jeste, meni je čak
i ovaj događaj čak i simpatičan da se ispriča, ne da sad pljujemo po nekom, to je ovaj turneja ovog predsjednika novoizabranog ovaj Crne Gore, kako se preziva, ja zaboravim čoveka. Da, si ti normalan čovjek, kad bi ja znao ime, prezime svakog predsjednika mesne zajednice, gdje bi mi bio kraj? E, ja mislim Milenko, na M nešto, ili ga, i ovaj, i novoizabrani predsjednik Crne Gore, ako si pratio to, bio u posjeti Beogradu, dočekao ga je i ovdašnji kolega, je li tako, predsjednik Srbije, i to je sve lepo prošlo, ovaj, himne su se intonirale, ovaj, smejali su se pred kamerama, rukovali, i sad kad pročitaš izveštaj kod jednih ili drugih novina, ispade nas da ne može bolje da bude, ja tebe serdare, ti meni Vojvodo, najbliži smo narodi koji postoje na svetu, menja, odmah prva odluka je doneta da se vrate ambasadori, ovaj, okrećemo novi list, bratstvo, jedinstvo i tako dalje, i ovaj, i tu je u naslovu izbačen na jedna izjava ovaj predsjednika Srbije, kaže, Srbija neće ni na senku Crnoj Gori da stane, znači kao nećemo da ih diramo uopšte, to je naša nama bratska zemlja i tako dalje, i tako lepo, fino, ovaj, ko gleda ovaj, i prati tu politiku možda zaključi, eto tako i treba, dva oka u glavi smo bili, jel tako, u vreme Slobino, sad smo valjda se bilo malo ovaj razroki i sad smo se vratili u to. I onda je kao da, što kaže ovaj moj prijatelj, da Bog tako ugađa, da je i posle toga ovaj predsjednik Crne Gore otišao u Srebrnicu da prisustvuje tamo obeležavanju ovaj dana Srebrnice, a posle toga je otišao na samit NATO. I onda sada kad gledaš šta se dogodilo sa njim kratko u Srebrnici ili na samitu NATO, znači u Srebrnici je rekao da je tamo izvršen genocid nad ovim stanovništvom i tako ovaj ispričao sve kao da je ovaj Bošnjak onaj najteži, kako bi se reklo, ko da je fanatik muslimanski, takav je govor održao, a posle otišao u NATO, pa onda nahvalio NATO koliko god može kao ovaj najveću silu mira i poretka u svetu. I onda se vratio kući u Podgoricu. I sad ajde, mislim, ne treba to napadati ni ništa, nego potvrđio ono što sam rekao ovaj na početku, koja ti je to ovaj politika kurva, i kakav je i ovaj, da ga nazovem, Crnogorac, znači gdje god ode, a on to ovaj niz dlaku svakom, i bi ga svakog nahvali, nahvali ovog tamo, pa onda nahvali tamo ove u Srebrnici, pa ode pa nahvali ovdje u NATO, kad bi imao prilike da ode nekako do Putina, ja verujem da bi njemu rekao udri ove Ukrajince što god možeš, a kad bi otišao kod ovog Zelenskog, rekao bi branite se od ovih napada, ovih divljaka i tako dalje. Tako da je ovaj, da je mladi ovaj predsjednik Crne Gore pokazao po meni ovaj talenat za politiku kurvu. Šta je to, to ti je, ne znam da si ti uopšte pratio to, vidim da nisi. Ne, ja, mene to stvarno, mislim, te izmišljene nacije raznorazne i te, ovaj, kako da kažem, ovaj, državi, državice u okruženju, stvarno mene zanimaju, znači, pazi kad me to... Pa dobro, tebe ne zanima, znaš, od strane gledano, to je ipak prikazano kao čak i neki istorijski događaj, jer nije nam bio predsjednik susedne Crne Gore ovdje, ja ne znam, oni rekoše koliko godina, onda su se prijatelji Milo i ovaj Jaca posle bliskog prijateljstva. To mene stvarno ne zanima, budem iskren, i mislim da je tema nije zanimljiva, ja ovaj, znam još uvijek, mi imamo ovaj, u našem okruženju, ali tako, još uvijek nas ono Hrvati kukaju zbog Hercegovaca, mi kukamo zbog Crnogoraca na raznoraznim mjestima i tako dalje, ovaj, tako da ja ne vidim da se bilo šta što se toga tiče promenilo, da jednostavno još uvijek slušamo nekim junačnim tamo ovaj, gorama i brdima, i s jedne strane, a sa druge strane se priča o tim mafijašima, tako da
To budem iskren, nije mi to ni jedno, ni drugo, ni treće, mi nije zanimljivo, tako da ako je došao, dobro došao, ako je otišao, dobro otišao, još bolje, tako da srećan mu put. U svakom slučaju dobro je, eto, mlad političar već zna kako treba, ne treba se svađati, kad već ideš ili tako u Pariz, budi najveći Francus, kad ideš u Moskvu, budi najveći Rus, to je prosto... Poneseš malo vazelina, ovaj, da lakše ovaj, prebrodiš sve te ovaj, razgovore i gotovo. Da, ali čekaj, to je cijela država manja od, malo veća od našeg, ovaj, te tri opštine u Beogradu, mislim. Nemoj se zezamo, to je neozbiljno. Imaš opštinu u Beogradu. Tako da, znaš, mislim, šta reći. Ove, ali ono što je zanimljivo, pošto ti voliš i pratiš ta ekonomska pitanja, reci mi kakva je situacija, da li mi sad u ovom trenutku, naravno znamo da živimo ove zlatne dane, da je nikad bolje, ovaj, sunce nas greje, to smo konstatovali na početku toliko da, da nas prosto prži. Ovaj, da li mi ekonomski, kako stojimo, jel još uvek živimo, ja nisam, eto, ja sam van grada i van ove interneta, tako da nisam obavešten, još uvek imamo, tako kažemo, smo još uvek šampioni u svetu. Ne, ne, pa pazi, nemamo mi premca tu, evo, pazi, današnja izjava, baš današnja izjava, znači da ne idemo mnogo nazad, je bila ovaj predsednika Vučića da smo mi odigrali prvo polovreme koje smo završili, a sad, kaže, igramo drugo polovreme, on je to ovako malo sportski da, da priđe, rekao, i onda je ono, sad idemo u drugo polovreme. E sad, on je sumirao da smo mi u prvom polovremenu ono što smo uspeli, da se ekonomski ojačamo i da živimo bolje i bogatije. To je za sada. E, onda sad idemo drugo polovreme, da je on pomenuo, verovao ti ili ne, da ne misliš da izmišljam, da ćemo uz pomoć veštačke inteligencije i novih tehnologija sada još više da napredimo. Znaš, mislim, kad to sve to primenimo, četvrta industrijska revolucija, veštačka inteligencija, roboti, i sad ćemo da krenemo još jače. Mislim, mi smo već jaki ovako ko zemlja, ali sad ćemo da krenemo još jače. I to je današnja njegova izjava. Istog dana, pazi, da ne idemo u neku, ne daj Bože, prošlost, jer ovde ovaj, ja primećujem kad gledam neki intervju koji je star 7 dana, ovaj, on je već kod da je star 10 godina, šta se sve umeđu vremenu za 7 dana desi. Ovo ti pričam, znači događaj od danas. I danas sam gledao jedan program i onda sam pitanje Nenade, da li se mi možda družimo sa pogrešnim ljudima koji nemaju toliko para, pa smo u neko, pa smo u zabludi, pa smo u zabludi da se ovde ne živi ovaj, tako odlično. Danas sam ja slušao po meni dosta zanimljivu diskusiju o tome koliko treba para u Srbiji četvoročnoj porodici za neki, da kažem, normalan život. I tu je bilo, što je zanimljivo, u ovom tom programu koje sam gledao, bilo je dosta, baš dosta uključenja intervjua sa narodom. Znači, nije da te stavi tamo neko dvojice ekonomista pa da dale, nego je bilo dosta ovog običnog sveta koji o tome govori, kod i ja. I onda je tu bilo zanimljivo, na primjer, da jednog čoveka intervjuišu i sad je, oni su se svi zadržali, znači četvoročlana porodica ovaj, treba. I sad je tu došao jedan tip koji kaže da, kaže ja imam četvoročlanu porodicu i naš ukupan prihod je 70.000. 70.000 on čovek živi sa četvoročlanom porodicom. I ova ga pita pa kako, pa kaže nikako. Dobro. I sada onda imaš nekog drugog, sad su našli nekog bogatijeg, kako bi ti rekao, od ovog, znači to duplo, ne, ako je ovaj 70, ovaj je 160.000 imaju prihod, znači više od duplo, više od ovog, i sada opet čovek ovako sasvim normalno izgleda i sve to, i on i žena rade, imaju dvoje dece i oni imaju 160.000. I on se čovek isto žali. On se žali, slušaj, kaže, ja imam auto koji mi je potreban i dosta s njim ovaj, se vozim. Drugo, kaže, nemam svoj stan, pa plaćam ovaj, kiriju. I kaže, kad sabereš troškova i interneta i mobilnih telefona i deca idu u školu i šta treba da se pojede i ovo ono, i on kaže, ovo kaže, 160.000 jedva mu ovaj, dospeva.
i onda, znaš, onda se javi neki tip koji ima 50.000, živi negde u unutrašnjosti. Tek on, pazi, priča o tome da jedva se prehranjuje. I onda je našao se tu neki pametan, ali pazi, nije ni on, sad kad gledaš, sve je relativno što kaže Einstein, ali ovaj čovjek rekao, slušaj, za neki normalan život, ti treba za četvoročnoj u porodici sa sadašnjim trenutnim cenama u Beogradu, na primer, bi trebalo da trebalo bi bar 2000 evra mesečno. I sad ti sad kad pogledaš da su nama, što po meni je najzanimljiviji fenomen u zadnjih par godina, da smo mi u potpunosti stigli i prestigli, pazi, cene u, da kažem, supermarketima, cene hrane. I sad ti ako živiš u Nemačkoj, razumeš, tamo u Kelnu i odeš u lokalni Lidl, cene su apsolutno iste kao u ovom Lidlu ovde. I sad oni ljudi tamo... Izvini, to što te prekidam, ali to nije tačno. Ja znam kad se Lidl pojavio kod nas, ti se mogu ponositi, tad sam išao malo po srednjoj Evropi i mogu ti reći da je vaš Lidl ubedljivo najskuplji bio. Pa dobro, nisam znao, ali onda stvarno, ajde, ja ne bi, svako od nas ima neku svoju, kako bi ti rekao, finansijsku situaciju, ja ne bi sada da ja kroz svoju to gledam, nego evo gledam kroz ove ljude koji pričaju i koji govore, znamo ja i ti cene, svaki dan odemo u prodavnicu, odemo, evo ja živim pored Kalenićeve pijace, pa sad prođem, ja sam, pazi, juče, baš u tvom kraju, pošto ti je tako sad seljak, ja kad sam bio prošli put u tom kraju u Moroviću, a inače juče je bio veliki dan za Morović jer je bio Vesić tamo i nadgledao radove na putu dužine 5 km koji ide tamo do Morovića, i ja kad sam bio tamo bilo je mnogo ovih pečurki, ja ponovo dande uzeo od jednog tipa koji je nosio tamo na otkup one žute lisičarke. To ima valjda u ovim šumama u tvojim krajevima. E, ja sam juče, pazi, na pijaci prolazio i na jednom mjestu ima kod mene na Kalenićevoj pijaci jedna popularna prodaje te pečurke i vidim te žute one lisičarke i pitam pošto je, kaže 1500 dinara kilo. Evo, to ti sad ja kažem iz prve ruke, juče su lisičarke bile 1500 dinara kilo na Kalenićevoj pijaci. Ja kažem hvala, doviđenja, doviđenja. I sada ti sad vidi koje su cene i kakve i koliko treba za život, ali sva sreća, razumeš, da smo mi ekonomski tigar i za to... Daj da vedemo na banalno, izvim što vegano, ali daj da vedemo kad pričaš o cenama, daj da vedemo na banalno. 70 dinara ti je hleb. Puta broj meseci, to je 2100, ako znači jedete jedan hleb dnevno, ali tako? Šta to znači? To znači da ti skoro jedan ceo dan jedan radiš za hleb. Dobro. Jedna cela, pa nije dobro, gledaj. Pazi, to je previše. Prosečna neka plata, znači jedan ceo dan. To je, pazi, pričamo o prosečnoj plati. To je 60-70, mislim, ja objektivno znam gomilu ljudi koji imaju između 40 i 50 hiljada platu. Znači, on radi dan i pol, dva dana radi za hleb. O mesu, ne znam, o mleku, nećemo da pričamo. Znači, tebi za hleb i mleku treba 200 dinara. 200 dinara dnevno, to je 6.000 mesečno. To znači 60.000 koliko? Više, 70.000, kako zove, ti daješ 600 evra godišnje i daješ za hleb i mleku. 600 evra. A pritom, žito je skoro duplo jeftinije nego prošle godine. Što je vrlo zanimljivo, kako da kažem, vrlo zanimljivo pojava. Da ne pričamo o tome, ne, mislim, ono, govedina je, ne znam, prodaš narukvicu da bi kupio, ne znam, par kila govedine, znači, mislim, valjda će još malo se meri, onaj, kako kilo govedine je gram zlata, mislim, ja verujem da će to sad ide ka toj nekoj, kako da kažemo, da nekim egzotičnim mesima, mlaka, mesima neću ni da pričam. Znači, kakva priča o tome, kako se zove, koje crne lističarke, vredo, mi dođemo do lističarki. Stani, ali pazi, ajde sad tvoj priča za hleba, ajde sad ti ispričam malo drugačiju priču. Ja sam pre
10 dana zvao me neki prijatelj da se vidimo sa nekim trećim ovde u jednom kafiću u, na Vračaru. A ja stvarno sad omatorio sam, pa uopšte ne idem u te kafiće, skoro uopšte. Pa, znači, ne pamtim kad idem, ranije sam, mislim, se radio iz kafana, sada mi je, sad, na primjer, jednom u dva meseca. Ajde, na primjer, da odem s nekim da se vidim, pa izaberemo kafić. I tamo sam bio sa jednim prijateljem i još jednim, koga znam, i ovaj puši Tompus. I sad, dok nismo tu, on puši Tompus. Ja ga pitam, ono, pošto mi znam ga, jel, da šta je, što puši Tompus, kaže, voli Tompus, koji ti je taj Tompus, o, kako se zove, ja pitam, jel, ovaj, kubanski jeste, koja je marka, ovaj njegov je bio Romeo i Julia, jedan, tako nešto. Ja, dobro, i ja kažem, koliko ti košta taj Tompus, pitam ga, pošto ne znam, onako, pa on kaže 80 evra. 80 evra taj košta što je on duva. Dobro. I mi tu sedimo i on duva onaj Tompus. Popismo pod kapućino i on ugasi onaj Tompus. Znači izduva ga tu u kafiće i ode. Znači da, ovaj, da izviniš, izduva on 80 evra tu ovaj, uz kafu. Znači, sad ako ti gledaš 80 evra, to je skoro 10.000 dinara, mogo, je da, mogo si za te pare ti da kupiš leba za 5 meseci, ako ćemo sad ovaj, tako ovaj, matematički. Znaš. I onda znači, imaš... po tebi ja treba da pređem na Tompuse. I onda bi to rešilo pitanje kupovine hleba, ako se dobro znači. Pa dobro, pazi, onaj pokojni Đinđić imao je tu, ovaj, tu u svoje vreme, ovaj, tu, imao je tako, mogo, ponekad je bio i duhovit, pa mu je čuvana ona dosetka kad je bila ovaj, u pitanju statistika, pa je rekao, ja, neko jede meso, neko jede kupus, a u proseku jedemo sarmu, razumeš, tako ti ovde ta situacija da eto neko popuši Tompus, ja verujem da taj čovjek, pazi, ovaj, ne znam, nisam ga pitao, pazi, trebao sam, sad mi žao, znaš, da ga pitam koliko tih Tompusa on popuši na dan ili mesečno. A on je ispušio onaj Tompus onako ladno, pa ja pretpostavim da on bar jednom dnevno taj to, Tompus dune. Pa sad ti sad vidi 80 evra puta 30, ja koliko je to za Tompus, da ne idemo dalje. A sada, ovaj, ja sam uvek, ako se ponavljam, nema veze, ali ja, kad mene zove neko iz inostranstva i ovih, i onda me sad pita kakva je situacija. Da ja njemu sad ne bi drvio, gledam da budem što kraći, a što slikovitiji. Da mu sad ja ne bi pričao i o skupštini jez, ili što ti kažeš o Crnoj Gori, ili ne znam kojim budalaštinama. Ja mu lepo ispričam gde ja živim ovde na Vračaru, da preko puta mene, bukvalno 30 metara od mene, vidim ga sa prozora, je prodavnica koja prodaje francuski šampanjac, prodaje francusku gušćiju paštetu, prodaje konjake i francuske sireve. I tu stalno viđam, dolazi ona jedan, ako gledaš nekad 4,5 muškarca, ti to ne gledaš, jedan od onih, eto ti, kod Ivana Ivanovića na televiziji, a on ti tamo priča, priče, znaš, narodni ljudi bore se ovaj, protiv vlasti, a ovaj dolazi tu, kupuje francuske šampanjce. Znači, od te prodavnice koje ti ja pričam, ili te francuske, mogu, ako te zanima, ovaj, da pogledam za tebe koliko će da te košta jedan šampanjac i pola kile paštete, ali ne znam cene. A odatle, na 50 metara odatle, ja baš sam, kad mi je bio to nešto sin, ja prolazim uveče i vidim onako jedno 30-40 ljudi stoji u redu, a ti znaš da ti redovi od slobodnih vremena ovaj, i nema ih više, retki su. Ja baš se iznenadim onako red, onako čeka ljudi i ja onako pitam o čemu se radi. To su penzioneri koji čekaju 7 sati, da se, jel od 7 sati u toj pekari je duplo jeftinije su ovaj, hleb i kifle koje se nisu prodale. I onda pazi od ovih guščijih pašteta, bukvalno, eto, guščije paštete su na kraju Kursuline ulice, a ova je na početku neke tamo Kičerske. Znači ima 200 metara, na primjer. Tamo vidiš nekih, da ne preteram, 30-40 penzionera, onako u dugom redu, čekaju, sad je, na primjer, 10 do 7 i oni čekaju 7 sati da ulete i da uzme kiflu koja je bila, ovaj, koliko, 40 dinara, sad je 20.
I to ti imaš u Beogradu na jedan pored drugog imaš... Pa ne samo u Beogradu, slušaj, ima toga i ja sam to vidio ovaj, na nekim drugim mestima. Ljudi posle, ti kažeš posle 7, negde posle 5, ovaj, kupuje se u pola cene. A dobro, narod se snalazi, znaš. Te... Ne kažem ja, to je u redu, bre, da se uzme za pola cene i, da, i, ovaj, i ja da sam prolazio tu, ne bi baš čekao, ali da je otvoreno pa da uzem nešto u redu. Nemam ja ništa protiv toga, nego ti ja kažem, kad mi govorimo o ovoj ekonomiji, što si me izazvao, što je meni ovaj omiljena tema. Znači, ovaj, vrlo je teško ovde, mi smo postali, znači, pretekli smo bratsku našu pravoslavnu Rusiju, oni su ranije bili prvi ovaj u Evropi po različitosti ovaj od najbogatijih po tom jazu između siromašnih i bogatijih, gde su se srednji izgubili, i mi smo sad tu prvi. Mi smo sad tu prvi, ovaj, boljeg nema, ja ne znam, evo kod mene, meni se dešava, bre, da bi dođe dete iz Ciriha, iz Švajcarske, i on se ovako kod mene u ulici zagleda u najnovije modele nekih tu, onih Porschea i tako dalje, ko on u Cirihu ne može da vidi. U Cirihu ne može da ih vidi. I on ovde ovako stane oko jednog auta pa ga gleda, kaže, odakle ovaj model. Pa ja kažem, eto, jebi ga, znaš. A onda, na primjer, ovim malim uličicama, ovaj, tamo gde je ona, baš se sjećam, tamo gde je ona ćevabđenica Mara, ja sam video 100 keca, još uvek živog, jebi. 100 keca živog parkiranog. I onda opet u toj isti ulici gde je Mara, na primjer, ti vidiš jednu zgradu gde je ovaj koja je napravljena nova, znaš, ono, neko od ovih što peru ovaj pare ili se bave drogom, nešto od to dvoje napravio, znaš, ta palatu, evo, preko puta mene, zovu se Royal Apartments. Pazi, tu ti je ispred ovaj security koji stoje, oni su u belom, onako kao Hollywood, kao sada Las Vegas. I to imaš, na primjer, baš je sad napravljen tako jedna zgradurina, to malo, pazi, malo, pa neko sruši neke dve stare kuće i napravi tu neke dvore. I sad u toj ulici, ne mogu sjetiti kako se zove, tako spaja pijacu i ovu McKenzie-ovu malu uličica, znači imaš da vidiš tu u mermeru belom sija se onako zgrada, i posle 30 metara imaš zgradu da je otpala fasada, pazi, otpala fasada, oni prozori samo što se ne sruše, i sad kad slikaš tu, na primjer, tu fasadu, znaš, mobilni telefon, to izgleda, čoveče, strašno, onako zapušteno totalno, verovatno ti ljudi niti imaju para na nešto obnove, tu žive, zatekli su se, onako strašno izgleda, 20 metara, 30 metara nizbrdo, ovaj, kažem ti, ono, vidiš da su napravili oni besni koji ne znaju šta će od para, od besa, pa to rade. Eto, sad kad, kažem ti, kada pričamo o ekonomiji, to je u Srbiji ipak glavni utisak meni, ako ja ne grešim, pazi, jer ja i ti i ja, šta možemo da saznamo o bilo čemu, možemo saznamo preko ovih interneta i kompjutera ili u razgovoru sa nekim ljudima okolnim. I onda je po meni zaključak, a možda grešim, pazi, možda grešim, ovaj, da ovde veliki broj stanovnika teško preživljava i nikad gore nije bilo, ali manji deo elite ovaj živi, razumeš, u zlatnom dobu. Tako ono što je rekao predsjednik, da živimo u zlatnom dobu, ja sam siguran, pazi, da Siniša Mali, Vesić, Ana Brnabić i njen brat, i Aleksandar Vučić i njegov brat, i njegovi kumovi, i onaj koji je vozio auto od 600.000 evra udrogiran, da njima jeste zlatno doba. Jeste zlatno doba sigurno. I Tomi Nikoliću, koji je rođen u ovaj i živeo u vagonu i proveo tako mladost sada sa zido crkvu u svom selu, a živi u vili ovaj, na Dedenju. Znači, nekom jeste zlatno doba, ako tebi nije. Ja, ali ti si ljubomoran što ti ceo život si proveo na Vračaru, razumeš si? I ti rođen u vagonu, ko zna, i ti bi se živeo u nekoj palati. Ko je nama kriv što nismo živeli u vagonu? Ajde.
Znači, znaš, moraš da imaš određeni pedigre da bi mogo da, verovatno to, znaš, ili ključ, ili šta ja znam. Ali vidite, ne, ne, samo, ne, dobro, to nema veze sa živom vagonu, nego je bitno to da je i tom Tomi Nikoliću i njegovoj supruzi, zaboravi kako se zove, ovaj, sigurno su, je ovo zlatno doba. I sada, znači, hoće da kažem, ne laže predsjednik kad kaže da živimo u zlatnom dobu, samo što ne živimo sve, svi. Neko je to jedan manji deo populacije to zlatno doba dokačio, a opet veći broj nije. A sad što smo se mi u toj raspodeli tih para našli među ovim drugima, to je ovaj izraz naše nesposobnosti da ovaj ili nesreće, zavisi, znaš, u životu, da nismo bili na pravo mjesto u pravo vreme, pa da i nas nešto klepi, šta ti kažeš? Dobro, kad si već kod klepanja, evo imamo situaciju da je našeg ministra, jednog ministra su klepile sankcije. E sad, ja moram odmah na početku te teme da kažem, kada je gospodin Vulin bio svojevremeno ministar vojni, ja znam da neke emisije koje su mi radili, su gledali njegovi savjetnici pa su puštali i raspravljali su o tim emisijama u tim nekim kolegijima tamo u ministarstvu i da je on to gledao i da su se jako pozitivno odrazili, da su emisije bile dobre i tako dalje, da su bili, tako da kažem, nepristrasni i to. Tako da će moj, generalno, ja odmah da kažem, ja moje gledalce branim koliko mogu i koliko je to pristojno, tako da će sa tog aspekta ja posmatrati cijelu ovu priču o Vulinu kao nekom čovjeku koji je pratio jedno vreme Danga Info kanal, barem te neke emisije, komentarisao i tako da eto, ja imam određene simpatije kao njemu kao prema gledalcu, naravno prema nekim drugim funkcijama nemam, ali eto, kakav je tvoj stav? Ti si bio na zapadu kad su nam uveli sankcije. Ja generalno sam protiv bilo kakvih sankcija, jer mislim to je jedno iživljavanje licemerje po meni koje prosto ne pogađa svoju metu, nego ima uvijek ima neku priču iza toga. Tako da generalno sam protiv bilo kakve sankcije. Pa meni je čak, pazi, ovo, ja se potpuno nekad s tobom slažem, pa se i ovog puta slažem i čak je meni ovaj primjer davanja sankcije Vulinu, kako bi ti rekao, najbolji primjer koliko su te sankcije kako bi ti rekao, apsolutno 100% političke, a ne sankcije, da kažem, neke prema kriminalcima i tako dalje. Tako da ja ne sumnjam da je se dobro Vulin ogrebo u svom životu zahvaljujući svom političkom radu i kao i ostali. Ali sam opet siguran, znaš, nekad baš sam nekad ove novine da bi se dobro prodale, na primjer Blic, Kurir i tako dalje, uvate pa napišu 100 najbogatijih ljudi Srbije pa naređaju, pa ne znam 100 najuticajnijih žena Srbije pa naređaju, naravno to oni rade ko što bi ja i ti sad uvatili, pa ajde da stavljamo koga ćemo gde, znaš, da pale narod da se čita, što je u redu opravdano, znaš, da se tiraš poveća. Ali sada kad bi ti, na primjer, da tebi i meni da neko neke pare, razumeš, pa da imam, na primjer, jedno 7 dana vremena i da pitam ljude ovako, imaš koga možda pitaš, da se raspitaš i da napraviš listu 100 najvećih lopova u Srbiji. Ili da bude to kulturnije 100 ljudi koji su se najbrže obogatile od politike, na primjer. Ajde sada. I ti sada kad bi stavljao te ljude, po meni ja sam siguran, sad da tu izostavim predsjednika, ali ja sam tu siguran da bi tu na prvom mestu među prvih 5 bili Siniša Mali, Vesić, Andrej Vučić, onda ovi kumovi Vučićevi silni, ovaj što vozi automobile, pazi, čovjek ima hidrocentrale i tako dalje. I onda imaš ove, što je, sećam se, ovaj neki tip koji je radio, bio ranije šef kod autoputeva, sad napravio hotel sa 6 zvezdica u Vrnjačkoj Banji. Zamisli, napravio čovjek sa 6 zvezdica, najbolji hotel, najskuplji koji može da postoji. Čovječe, pa to ima tipa 2 hotela na svijetu, to je to naše.
na dualu. Pa dobro, ali hoću ti kažem i ovdje to da ja kad vidim, dođem, pravi neku kuću na Vračaru. U Srbiji, ja se zezalo, bre. Ne, ali samo hoću ti kažem, kad bi sad ti ja uzeli da nam neko plati, pa ozbiljno, ajde da napravimo neko istraživačko novinarstvo, ajde, ako se već plaća, i da ozbiljno napravimo tu listu najvećih, ajde da kažem, profitera ili lopova, kako god hoćeš u Srbiji, što je najzanimljivije, ja mislim da tu Vulin ne bi bio među prvih 50. Bez obzira što ja sve... Pažem se, da ne pričamo o tajkunima, ovo ono, znači... Pa da. E, sada, pazi, sada Amerika, zemlja zaštitnik, je tako, demokratije i pravde u celom svetu, koja gleda tako u drugim državama da ispravi te nepravde, zato što je ona najveća, od svih njih, je našla sada Vulinu da da te sankcije, pošto ne, što nije stavilo sankcije, evo baš ovom kumu što je drogiran, vozio auto i slupo ga, kad je evidentno, pazi, evidentno šta je on radio preko vremena možda, pa zaradio te pare. Nego je vrlo prosta stvar da njih baš briga, zato smo i u ovoj situaciji što jesmo. I ovi čak se bune sa spravom, ovi opozicionari, da ovi Evropi, oni, na primjer, ako imaš sada svejedno, da je to Srbija, Bugarska, Crna Gora, Bosna, ako ti u nekom od tih država, na primjer, ajde sad da ne uzmemo našu državu, ajde da uzmemo, na primjer, Makedoniju. Ako ti imaš sada u Makedoniji nekog svog predsjednika ovih iz Evrope, i ako im daje sve rudnike koje imaju, ako im pozamljuje od njih lovu, ako je ušao u NATO, ako je sve to on uradio, sve što treba, on naravno sada za uzvrat može da krade koliko god hoće i da guli kožu sa onog naroda i nikom ništa neće da kaže. Tako ti je bilo u svoje vreme Nikaragva, onaj Noriega koji je mlatio pare, drogu preprodavao, šta nije radio, ubio, vešao, nikoga nije dirao, dok nije zajebo nešto politički. I onda je postao lopov. E sad tako, i nije da branim ovoga Vulina, nego kažem ti ceo taj događaj. I druga stvar, pazi, što je najzanimljivije, ajde, ako si ti njega, tamo se potpisao neki tip koji je glavni u toj agenciji, znači neki ozbiljan lik američki, ja zaboravi ime, koji je potpisao to saopštenje da se kažnjava, ne znam, da ne može imovina mu se tamo zamrzava, ne može da uđe u Ameriku ili tako dalje. I on kaže da je se bavio ovde kriminalom, bavio se švercom droge i bavio se prodajom oružja, tako piše. E sad, tu je čak, nećeš verovati, ja ne znam da sam to ranije rekao, verovatno i nisam, ali ja mislim da je tu naš predsjednik Aleksandar Vučić u pravu s tim da su ovi Amerikanci, ako su ga već toliko sve znaju, ako imaju odličnu obaveštajnu službu i više ovdje imaju obaveštajaca bolje od nas, znaju šta se ovdje radi, zašto onda nisu napravili 5-6 strana iza i da kažu on je drogu to i tu, tu i tu količinu tog i tog dana sa kurovijom ili ne znam s kim bio u talu, to koje love uzeo tad i tad, tu i tu, pa to oružje tog i tog datuma, ne znam koliko haubica ili mina je prodao, ne znam, u Gandi ili ne znam kome, daj i neke dokaze, neki dokazni materijale, nešto konkretno. Ovo što su oni napisali, to liči, pravo da ti kažem, ono isto kao Pink Happy ili Danas ili neko kad nekog iznapljuje pa mu tamo nakiti da je bilo. Ali ti sad očekuješ od Amerikanaca da je to ozbiljnija firma, razumeš, od Alo i Kurira, i da to drugačije ide. Međutim, to je to isto. To je to isto. Tako da, kažem ti, ja baš me vidim da je na ovim anti-Vučićevim programima se jako forsirala ta tema šta će sad da bude, da li će da žrtvuje Vulina ili neće, razumeš, ali na kraju fino, bre, neko kaže koja je sad razlika, bazi, i da smeni Vulina i sad da dovede, na primjer, Atlagića iz Skupštine, na primjer, da on bude šef BIA, ili Martinović, ili ne znam, ima tu delegata koliko hoćeš, ili neka ona Saška, na primjer, Selfi, da ona postane sad direktor BIA, a da Vulina kao kažnjimo pa ga sklonimo, šta, ili ima tu neka razlika?
šta bi se desilo. Ili Gašić, sad je on šef bije, pa ćemo, ne, ili šta je on, Pandur sad glavni, pa ćemo smenimo Gašića, pa ćemo da dovedemo sada ovaj, nekog od ovih Orlića, uzmemo, znaš, da on ne bude više predsjednik Skupštine, pa da bude tam. Šta je? I ovaj, to, ne znam što se ovi uopšte pale na to, ovaj, ovi iz opozicije, da će nešto to da promeni, sada što je ovaj dobio sankcije, ništa. To je događaj onako čisto ovako da potvrdi ovo što si ti rekao, da se te sankcije, jedna prevara velika i ovaj, samo kažem ti za budale da o tome razmišljaju i raspravljaju, pa evo i nas dvojica među njima. Pa, znaš ti je to samo zanimljivo? Zanimljivo je, ima tu sad nekoliko stvari koje su zanimljive. Zanimljivo je da smo mi najveći izvoznik streljačkog naoružanja, a da su na američko tržište. Odnosno da, ne u smislu najveći, nego kompletnu proizvodnju otkupljuju Amerikanci i to se šalje iz Ukrajine. Samo mi imamo taj, radimo te kalibre koje odgovaraju njima. Na ovim prostorima, što je logistički najjednostavnije. Ja? Znači, to je jedno. Amerikanci su nam pritom odlične mušterije. Sa druge strane, ja bi to možda gledao malo ovako. Znači, priča o tome da je ovaj nešto tu proruski, ovo, ono. Znači, ja bih se vratio na ono što smo pričali pre nekoliko nedelja, a to je odmah treba da se proteraju Bosna, Harčenko i Hilo, znači iz države. To su jedan i drugi ambasador da se proglasi personama non grata i da se istrize. Znači, to je prvo što treba da se uradi. Znači, ne ovo što se predsjednik uči šta oni meni mogu neki pošalju, ma naravno da je to priča za, da za ovaj, kako se zove, za široke narodne mase, a tamo kad ode portiru se klanja. Znaš, ali ako hoćeš da budeš državni grati protare ovo dvojicu i reci, alo, bre, momci, štrafta, toliko radite i pričate protiv ove zemlje, da je to već nepristojno. Ta priča o tome da ga oni ganjaju što je on neki rusofil, mislim da to sve nema veze, znaš, ono, da je to sve glupost. Ali šta je zanimljivo? Znaš, zanimljivo je, ja bih to gledao u svetlu onoga da je, ne znam, jesi ti primetio, pre par nedelja Vučić je izjavio da ćemo mi da prestanemo da izvozimo da prestajemo da izuzimo naoružanje i da prestajemo da izuzimo artiljeriju i da prestajemo da izuzimo komponente koje se prave kod nas za to. Znači, vrlo zanimljivo. I da recimo dve nedelje posle toga on dobija, njegov saradnik koji se bavi upravo time, dobija sankcije. Ja bih to gledao, znaš, u tom nekom pravcu. Znači, mislim da je to tema koju niko nije spomenuo. Znaš, barem od ovih, kako da kažem, ovo ni Vučić, ni ovi, znaš, ta ekipa nešto meni, svi se vade, te on je ovako, te onako, šta te sankcije znači, znaš, šta mi znači sankcije, ne znači mi ne apsolutno ništa. Mislim, šta nama suštinski to menja, da se mi ne lažemo, Zapad ima sankcije prema Rusiji, ali ono što Rusija proizvodi, a oni ne proizvode, oni dalje kupuju. Znači, nisu oni prestali da semenski program i dalje ih Rusi snadevaju sa motorima. To nije sporno. Niti velike kompanije, ozbiljne kompanije danas postavljaju na teritoriju Rusije. No i kraju krajeva Amerikanci kupuju i preprodaju Rusku i naftu i gaz. I zarađuju. Oni su sad dobitnici cijelove priče. Amerika je jedina profitirala u ovom ratu. Razumeš? Tako da mislim da nekako mi se čini da u tom pravcu negde treba gledati, a da sve sankcije su prosto samo upozorenje. Nemoj da se zezaš, nama to treba, ti to proizvodiš. Ajde da ti to nastaviš dalje, da ne bi uveli sankcije tebi, recimo, pa da ne možeš da letiš tako, pošto on voli da putuje po svetu, svi ga živi, primaju, ali tako, najmiljeniji predsjednik svih vremena na svim meridijanima, onda verovatno da ne bi njemu lupili neke sankcije. Ja bi to tako gledao, meni to više ovako. Ne, ja sam stvarno, hvala ti što si ovo rekao, zanimljivo ovu stvar, ja to nisam znao. Za to znači da mi okolo brda, jel tako, šaljemo Ukrajinu naoružanje i da je to razlog, ali samo mogu da se složim sa jednom od ovih. Oni kupuju to, pa to se ne krije, to su njihovi analitičari izdeljivali, možda što u medijima. Dobro, ali znaš šta, ja jedino mogu da prihvatim u ovoj celoj priči što jedan reče da je ipak događaj sa strane gledano. Ajde, što ti kažeš, gledaj ti kako to gledao neko, stane, na primjer, neko ko prati politiku iz Italije ili iz Holandije ili iz, ne znam, Pakistana, ili ga, znaš, onda i tu imaš vest da u jednoj evropskoj zemlji, a mi smo ipak evropska zemlja, razumeš,
šef glavne obaveštajne službe koje tamo postoji dobija sankcije od Amerike, znaš. To je ovako spolja gledano, ako ne ide sada da razgrneš šta se tu dešava, da skineš neki sloj ko ti i ja, pa da vidimo čemu se dešava, ali jeste to veliki događaj, razumeš, da glavnog čoveka u nekoj obaveštajnoj službi u jednoj državi Amerika stavi na crnu listu. Znaš, kad stavi na crnu listu nekog tamo dilera droge ili nekog kriminalca, to je u redu, ali pazi, šefa obaveštajne službe, to je ipak ozbiljno. Ali opet, što ti kažeš, kad malo to razgrnemo i kad vidimo, vidiš o čemu se tu radi, i sad, znaš, opet jedno veliko pitanje za neku drugu priču, i tu sam slušao opet neku priču da je veliko pitanje ovde u našoj državi, što mi ipak ne znamo i niti možemo da znamo, nego samo da pretpostavljamo, kakva nam je uopšte situacija u toj agenciji BIA, kakva nam je situacija u policiji. Danas sam slušao da su i ovi panduri jako nezadovoljni zbog u situaciji u kojima rade i tako dalje. Kakva nam je situacija u vojsci? Pazi, u vojsci ima situaciju da masovno ljudi odlaze iz vojske, koji su zaposleni, napuštaju vojsku, da ovi nemaju dovoljno zaposlenih. Tako da jesmo ekonomski tigar i sve to, ali je znaš, po meni veliko pitanje koliko su nam sve te vrlo bitne, kako bi ti rekao, institucije, znači ajde da kažemo te bezbednosti, BIA, policija i vojska, u kom su stanju, ali kad pomisliš samo da se tu na tim mestima kao šefovi vrte Bata Gašić i pre toga bio onaj Stefanović, pa ona Hrkalović koja je birala kadrove, povezani svi sa mafijom do kraja, pa ovamo Bata Gašić koji je na listi kriminalaca, što oni kažu, na kazanu, razumeš, pa Vulin i tetka njegova. Sad kad to pogledaš, te vrlo, vrlo bitne organizacije koje su u stvari i u svakoj državi trebale prve da budu na braniku borbe protiv kriminala. Ko ti je na branik tu god da te štiti od kriminala, znači policija na prvom mestu, pa onda obaveštana služba, pa na kraju i vojska ako treba. I kad vidiš sada da su oni svi, pazi, u tom kolu pomešani i da je tu situacija delikatna, a naročito, kažem ti, ako im vidiš ko su im šefovi, ko vodi te institucije, onda je to... U stvari, ja sere malo, znaš, u stvari tu je šef jedan te isti, u stvari, nego pomoćnici njegovi na tim mestima su drugačiji. Inače, sve to ide iz iste glave, tako mi se čini.